C'è l'acta. C'è l'acta. Nazad mu dao loptu, jebi ga Bože. Dobro je, dobro je! Treba da mu se skloni, ne razumem. Ma ne, nije valjda svirao faul. Oni? Nije valjda faul. Svirao faul. Da. Ja ne znam šta se ovo. A ne znam i ja. Sam ja pročao. Pa ti si se namestio. Je. Se namestio. E jeste, ne znam. Nego, ovaj išao nazad, a ovaj uopšte ne znam kako, mislim, igrač ispred njega, da on ne zna da se postavi. Treba da stane, razumeš? Treba. Mislim, generalno se razume, on faul nije. Da bude faul. Bog bre. Kakvi faul da bude. Stvarno ne razume. Znaš koliko greše u dodavanju. Druga! Ej,
idi bre, Cane, da, daj bre, Cane, izađi, Cane, bolje, daj, bolje daj, izađi i pojače ekipu. Ej, idi bre, jebote. Ja ne mogu da verujem. Em ne primi loptu. Jebem, lebe. Ne, može Cane, to ne bojte, Cane, svaka lopta je izgubljena. A ne znam, ništa. Svaka lopta je izgubljena. A majke mi rođene. Svaka lopta je izgubljena. Osaj! Osaj! Čeka da primi loptu. Da, da, čeka da primi loptu. No da. Ne, ne, to što kaže, čeka da primi loptu. Da, da, da. Dobro, to i jeste. Pa dobro, okej. Mislim da je vreme za drugi gol. Halo, bro, žutim. Gledaj ga. Sleđa je ga. Moj sudija, moj sudija. Veze ti nemaš, jel? Ej, sleđa, nema veze sa lopom. Naučit će. Kreći se ti, premali. Smrzneš pozadnje. Jaka, jaka. Dobro je, vraćaj se cvele. Dini glavu Pavlaka. Lop. Utrije mu nov. A? Šta kažeš? A Pavlaka je mnogo jači naprijed. Zato što nije startovao ni prvu loptu. Pa, u prvom trenutku nije dobro startovao. Upravo to. Ajde sad, ajde sad, Neco. Ba daj bre, Neco, jebote. Halo bre, vraćaj se! Vraćaj se! Škaura, kako je... Kako je očisto, jebote. Sam Vujo! Pređemo preko nogu. Daj, šta ste se povukli, jebate. Ko da umeju da se brane, a ne umeju da se brane. Max igra!
E sad je gotovo. Pavlaka, Pavlaka, aj može, može i to, može i to. Tako. Lepo, lepo, dobro je. Samo malo da je... Ali Kaure, ne Stefane! Ajde, Cane. Dobro, korna, korna. Vidiš da, da ovaj, Maks igra vezni red. Pa nešto, nešto, redu, nešto, da. I to pa, povučenije. Pa zato što Cane te gurno napred. Da, da. Pa dobro, lakše Filipu. Polako, polako, vole. Skroz samo, kod trele. Šta da ubrza? Malo gurno, to mogu penal. Pa mogu i penal. Nema on to petlju da svi... Dobro, ali ovaj si digao, znaš, ovaj nastavio kretanje. Jeste, deo... to, pa ja kažem. Nastavio kretanje. Ajde. Koga? Uff. Ne znam, za ovo je bilo onako, ali dobro, vidiš da se i ovi ne bune, znači da je bio, oni su bolje videli. Sam Filipe, odmah! Ajde, deco!
će ovdje januar ostati, da ti kažem. Koji je? 62. minut? 16 minuta. 17. minut drugog. Bravo, Cvele. Jebi ga, Bože. Prati bre, pa prati ga neko! Tako je, tako je Vujo, tako je, bravo, tako je. A kako može vaša biti, aman? Ovdje kod Vuje. Eto, tu je bilo. Ode. Papa, bravo. Ode. Druga. To je. Što nije prvo šao? Aj mi objasni, a znaj makazice i... Jebate. On će da uradi makazice kad ne treba. Ovi ne pale, ne misle da pale. Pa dobro, još. A ti je jebote, preko 25 minuta ima do kraja. Dobro. Ajde, šutno, iako je Filip treba biti na stranu. Pa normalno, pa normalno. Pa nema. Šta ti sve snimaš, čovječe? Zalazak sunca. Pa jeste tako. Sam sebi, brate. Ali pazi da ti kažem, ali tako provocira i igrače. Pa sve, odmah karton kuće. Pa normalno. Se zagreva Đuka i ono Gala? Gala je. Ili onaj drugi mali. Ne. Još je lopta, jebote, crna. Da, oni imaju neku, novu loptu za utakmice. Ja ne znam, i ja isto to kažem. Sve neke krševe. Thank you.
mnogo, mnogo grešak dodao. Mnogo, jako mnogo. Mislim, nisam vidio odavno ekipu da, da je toliko u dodavanjima grešio. Kao PKB. Neca ti ode, ja! Gde ćeš tu, joj? Tamo bre, kod pomoćnog bre, tamo. Bez Paula, bez Paula! Pali se reflektori. Evo ih, napokon. Niko da čeka i da dobijemo gol. Drugo, promeni, promeni! Promeni stranu, tako Pavla. Desilo kao ovo ovde. Ušao u start nogom, ušte ga nije udario. Pa nije faul svirao, što ste se bre uznemirili. Nije faul svirao. Pa kako leži čovek, kako da ne prekine? Pa šta, da ga pusti da leži? U, brate mili, tako ste isto i za vašeg vikali da ga pusti, jel da? Ajde. Pa, pa da, sam, se, sam, se, sam sebi napravio... Sam sebi napravio... Pa ako... Pa da... Jesu, da, to, to... Šta će, Đuka? Pa Đuka, verovatno. Nema ko drugo. Daj mu, pomozite, bre! I on klima, okreno i sve sve sve. Čuje budale, jer... Znači, jebote, i to je trener, jebote, pa to stvarno nije normalno, jebote. Kakvi ljudi... Ja, niste bili.
kakvi ljudi budu treneri, pa to je strašno. A Vlada bi cel utak. Kada? Koji debil trener. Ravne Gore? Da. Jeste bili navijači? Nije, nije, tu su igrali na pomoć. Aha. Diabola, da vidiš, ono je, znači, čovjek za zatvor. A još došao da vodi, vodi ekipu pod temperaturom i vjerovatno koronom. U jebote, Bog! Pa stvarno, brate, miline. Pa stvarno, znači, ovo nije normalno, jebate. Koji je ovo način, jebote, evo, pa... Znači, stvarno, jebote... Ajde, ajde, dosta. Ajde, ajde, bre, šta sereš ti? Ajde, bez dobacivanja. Šta ti pričaš s njim? Pusti ga, Stefane, bre. A šta ti pričaš s njim? Alo, bre. Šta hoćeš, bre? Šta ti pričaš s njim? Šta hoćeš, bre? Šta? Šta je bilo, bre? Šta ti imaš s njim da pričaš, bre? Pa šta? Pa šta imaš s njim da pričaš? Kakav je to način? Šta je? Pa šta imaš s njim da pričaš? Pa jedite, gov. Ajde. Ajde, ne jedi, gov. Ajde. Ne jedi, gov. Ajde. Ajde, polako. Ajde. Polako, ajde. Ne, ja potrebi. Ajde, ljudi, ne gledamo. Je. Igrač treba da čuti. Ajmo, ajmo, polako, bro. Ne, pa nije problem, nego ajde. Treba da se objasni ko s kim ne treba da puče. Ovaj crveni karton treba ovaj crveni da dobije sad. Ne, ja. Ako ono treba da dobije žuti, vidite realno. Dobro, u redu, znam. Ali šta ima? Ne, nije problem, nije ono veće, nije ga psovo, nije mu ništa rekao, on kao da preti. Budalo jedna, jel tako? Ja mislim, šta ima ne tu? Skoči tamo, gledajte, neš ti biti dobro, dajte. Dobre, dajte. Evo vidite da suši još mi je kurac. Dobre, dobro, dajte. Kurac sad je patorana. Pipo je, ali Pipo je naš, naš igrač pitnu loptu. Naš igrač pitnu loptu. Pa sviraj sudija! Ja sviro! Nisam čuo piško. Sviro je. Ozmi. Sviro, sviro. Faul je bio, dobro. Već je na gol da šutira. Ajde mu! Driblaj! To! Ne! Jao, jebote, Bog, da li je moguće? Pa što ga ne dribla, jebote, Bog! Dobro, dobro. Ajde, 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 Vujo! Ma i dobro, pa si...
da ga primi. Šta? Čega? Sudija... Katastrofa. Kome, evo? Ajde, ne, ajde, sad dajte ga više. Ima je to da nezgodno da bude, da zla Bogu. Uf, kako to leđa. Znaš kako može da se uklješti. Da, zovete doktora s vodom, vate voda lata, ne možemo ništa više. Ja ovo voda lata nisam. Kako zovete? Ali je krenulo, krenulo je od početka. Gdje si ti parkirao? Na onom parkingu. Ovdje, od jezera. Pa da, ono iza, preko jezera. Da, da, da. To nezgodno. Ne, nezgodno je pao. Može to nezgodno da bude. Nezgodno je pao. Nije baš da mu se valja. Sad. Koji je to? 76 minuta. Ja se ne znam, zamenio sam bateriju. Ali negde... Desetak minuta, ja mislim. Ne, više. Da mi je nešto malo više. Mislim da ima celi 12 minuta. Pa da, tako. I ovo nije faul jednog. Kao onaj svetski odigrao. Svetski. Znači, ne prelazak. A ne dvojica je. Pavla, to odlično. Nije Pavla, to odlično. A čekiče, mislim, ima osjećaj. Kaura je odlično.
ako išao u prazno i ušao. Pa, dobro. Pa, pazi. Ovo je bilo super. Sve to igra. Dobro! Ko će ući? Gala? Sad nije pi... Pa, jedva je nešto, pištoljka mu ne radi. Ne radimo pištoljka. Pa jebi ga Bože. Ovaj mlati ubiše. Mlateći. Bravo. Dobro je Vujo, polako, polako. Ajmo pomeri sad liniju. Idi, Cane bre. Bio je tu. Tu Šestić takaj, pusti, pusti. Galić. Ko ide, Can? Can. Veliki povratak Galića. Do kraja, do kraja Vujo. Tako je, bravo Vujo. Pa gde je nap... Na stranu, bre! Sam! Hajde! Hajde, Max! Bravo golmane! Bravo golmane! Svaka čast kako odbrana. Svaka čast. Dobro je naš, dobro je. Svaka čast. I golman odbranio, moguće već. Jak šut bio. Ali realno da bude i njega, ne skoro ne, u njega. Ne može se povrati Max sad je gol. Pa ne, može. Kao. Ajde Galiću sad gol. Da istrči. Ajde Galiću sad gol. Sam si daj gol i gotovo. Bravo.
Bravo Cvele. Bravo Cvele. Bravo. Mislim 4 minuta ili 5. Bravo, bravo, bravo. Nemoj se povlačiti, ljudi. Pet minuta. Bliže, bliže, bliže Pavlata. Tako bre, tako je. Bravo Pavlata, bravo. U kulturu sačekao ga lepo i čestilo. Išla na gol, ja mislim da bi je branio. I meni se čini da bi branio. Da. Dovoljno skočio je, da, da. Zatvorio gol. Dobro, dobro. Vidimo se prijatno. Prijatno, prijatno. Ćao, ćao. Alo, nemoj se povlačite toliko, šta vam je bre? Joj, gol! Buja igra! Što nestade na nju? Bravanica. Levo. Dobro. Opet. Ko će da izađe, Max? Neca. Nadoknad. 3 minuta. Su lepo igrali. Dobro. Za prvu utakmicu dobro. Da.
gotovo. Ma da. Nemoj više, molim te. Pa jeste vrljav. Kad mu dajete da degažira. Ajde, Vujo, brži ti je. Ja, ma nije, stao pet. Stao je, mislio da ide sam. Dobre, dobre, ajde, Vujo, Vujo. Dakle.